Poštovane dame i gospodo, drugarice i drugovi, otvaram 102. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje 10 članova odbora, tako da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Dobili ste predlog dnevnog reda ove sednice. Ja vas molim, ako neko ima predlog za dopunu ili izmenu dnevnog reda, da se javi. Ako ne, ja molim odbor da se glasanjem izjasni ko je da utvrdimo dnevni red kao u predlogu. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor usvojio dnevni red kao u predlogu. Pre prelaska na odlučivanje o tačkama dnevnog reda, predlažem da glasamo u usvajanju zapisnika sa 100. i 101. sednice odbora. Da li eventualno ima predloga za dopunu ili izmenu zapisnika koje ste dobili u predloženom tekstu? Ako nema, ja molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da usvojimo zapisnik sa 100. sednice. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnik sa 100. sednice. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 101. sednice u predloženom tekstu? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnik sa 101. sednice. Prva tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima koji je podnela narodni poslanik Marija Obradović. Na predlog zakona podneto je ukupno 7 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju. Molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima koji je podnela narodni poslanik Marija Obradović u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor utvrdio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ovim je dnevni red iscrpljen u celosti. Zahvaljujem se kolegama i zaključujem sednicu.